me briga da li ga ona krivi. Ona vajsi. Ja samo kažem da kaže da radim to i boli me kurac. E sad pa dobro, imam pravo da iskomentarišem. Do. Ja samo tražim istinu. I to je to. Boli me kur. Ukinite rečenicu, ima pravo. Neko da je neko, on je samo rekao da ga neće. Čašu da mi pola. Neko, pita ga što je neko. Nije rekao da je neko. Ali nije samo ona. Ne, rekao da neće, to više da radi. Dozvoljavaš da ti to radiš. Pravo. Zato što dozvoljavaš. Ja da ću najprija. Al da. Ali što samo krivite Anitu? Ne krivim, malo. Ali Marko je kvato. Ako se taj sviđa. Anita mu je radila ono, za Milicu se priča da mu je radila ono. Ali u čemu je stvar? Isto je. Njoj daje lažnu nadu i Milici daje lažnu nadu. Sve je isto. Mi samo komentarišemo. Šta komentarišete? Zar nije tako, Mićo? Ne. Može. Zato što mi sam dozvolila. Ali mu isto vreme daje i lažnu nadu. Miliće, ne ustane mene da pravi, kaže. Ima matura pravo da se udara. A one se ponižavaju jer imaju lažnu nadu. Ali ne samo Anita, nego i ta Milica. Ova se ne bunite. Kuvanje mi za mene. Matura, kuvaš drugarima, kuvaš devojci. Imam pravo. Ali ova se ne bunite. Imam pravo. Samo ti se, ljudi. Imam pravo. Ivane. Ja imam pravo. Ljudi. Da kuvam i da radim što hoću. Stevane. Imam pravo. Jebote, žiče. Niko se nije bunio. Ne bune se. Niko se na moju kuhinju nije bunio. Ivana, dobro kuvam. Dobro kuvam. Top. Okej. Bojaniću, držujemo tebe. Evo, čekaj, Mićo, ajde čuo malo i druge ljude. Izvoli, držujemo Bojanića. Sve smo negde čuli sve te teorije i mišljenja drugih. Marku, stvarno, one sve to dopuštaju. Ja njemu ne zameram. Više! Ja njemu to ne zameram, on dečko igra se i one. Jednostavno, evo sad sam pitao Matoru i za sve one koji su bili prošle godine, a ja sam to čuo, nisam pratio. Da li se Milica ovako ponaša kao što se ponaša sada kada se zaljubi? Znači, tu svaka priča staje, znači ona devojka... I to mi Milicu ne znamo da se muva sa nekim, ona je odmah drugo veče. A što se tiče Mark... A ne, to kažem, ona devojka totalno... Znači da je ona, znači da je ona folira. Znači lepo je tu, jedino Anita ona od prvog dana nestaje i ona je rekla bit će moj kad tad. Sad sve su ove greške što je pravila, mislim da malo namerno. Ona ne odustaje devojka, dobro je ostala, ali Milica... Šta lupaš ti? Ne lupam, ja ti osnovu. Šta lupaš vezano za mene? Pa evo, sad ću ti reći. A da, još da se mi sekiramo za vas, da mi plaćamo za vas. Ko vas jebe? Što lupa, Milice? Ne, ne, ja sam pitao. Evo, pa evo, ja foliram. Pa sad ću ti ponoviti. Da se nisi ponašala kako si se, kad ti se zaljubila Mesura. Da si totalno, nisi uopšte puštala ga, da si ga udarla, da je bila energija, da je prštala na sve strane. Ovdje si sa Markom. Da, apsolutno. Pa ne, pitao sam ljude koji su bili sa tobom. Zato što sam ja od strane mog bivšeg dečka bila i provocirana i davao mi je povoda. Milane, ti vrlo dobro znaš da je on meni davao povoda za neke stvari dok smo bili u vezi. Mina, Ana. Apsolutno. Mi smo bili u vezi kada je devojka ušla i kada je krenuo da se muva s njom. Do tad ja jesam. On je mene znao pre toga da provocira. Znao je da sam svađalica. Bespotrebno je sve to radio. Znao da neću da mu čuti. A Marko, ti nije dao povoda. S Markom nisam u vezi. Ona kaže, Mesur je provocirao. Marko nema takve reakcije. Marko neće da me isprovocira, da se ja svađam. Marko neće facu da mi se smeje za neke stvari i slično. Ta dva muškarca ne mogu da se uporede. Tako da to foliranje, pustite me. Znači, nema veze. Milica, ti imaš jezik da kažeš, a niti da se ne muva oko tvog kraja. Ko je moj? Ili on moj? Pa šta radiš s njima da dođe 10 sata? Kad bude bio moj, pa vidjet ćemo da će i on smeti i ona, ili bilo koja druga. A čuj, moj, znaj... Sa kiši mene ispod Jorgana zajedno se Marke Mesura. Milane, s kiši mene zajedno kreću se Mesura i Marke. Nisa kim. Šta to govori? Šta govori? Pa da... Da je to tvoj izbor. To je moj izbor. Ja sam zaljubljena bila i u Mesura, sada sam u Marka i to je tako. To je moj izbor. To je intima. Jeste. Jeste intima. Pre dve noći, on i Milica, ona kad smače Milica u obraz i Milica otišu u WC, dolaze Nita, on go bez majice i ljubi ga po leđima i sve mu Karmin ostaje. I kaže malo, ova kako zoveš, Valentina, Valentina, daj da obriše dok ne dođe Milica, kaže obriše. On kao obriše. I onda ga ne stavljaš. I onda je da poradio još druga vezu. Marko, puši on, ja puši on. I onda ne prave. On nije kulera. Da, prema, ima da je dana. Milice,
govorimo šta si sebi dobro... Pre dve noći. Valentina, kad je bilo? Pre dve noći, kad sam ja pekla hleb, kad sam ja pekla hleb. Kad si pekla hleb? Kad sam pekla, pre dve noći, nemoj se ti puta oče. Pre dve noći. Pa znam kad sam, znam kad sam bila u kušioni, kad ste se nešto... Ne možeš ti meni... Ljubite, Anita, ja ti brišem leđe da ona ne bi videla. A što nisam priznao do sebe? Čekaj, palčice! Hvala Miloš, Bože, Mikice. Da čujemo tebe. Šta ti kažeš za ovu situaciju uopšte? Vezano za Milicu i Marka. I ovo što si videla. Da, ovo, pa mislim očigledno je da... Ovo uhvata za grudi, za zadnicu, a s Milicom 24 sata, to može. Pa dobro, mislim očigledno je da Milica želi da bude sa njim, jer... Čekajte! Ja mislim da Milica ovde ne može, da ona nije tip devojka koja može da bude sama u reality, u njoj prosto treba muškarac ovde. Ovaj, Marko je lep, zgodan. Odabrala je to njega i... Što je ima... gledao guzi. Jel da? Da. Ovaj... To ne mogla biti u kokošinicu. Tako, ne, nisam ja u tom kokošinicu, mene to ne zanima zaista. Tiše. Inače bi mogla da pomrasim konce, ali stvarno me ne interesuje. Nisam ja u tom fazonu, ja sam slobodna i ne interesuje me taj kokošinjac. Ovaj. Sigurno je da Marko neće biti ni sa kim, apsolutno, pogotovo ne posle Stanije da bude sa nekim odavde. Mislim, ja sam to i danas rekla, devojke su sve lepe na svoj način, ali zaista niko ne može da se poradi sa Stanijom. Tako da, ko je to? Pa jeste! Pa jeste! Pa zato što je Ribetina, brate! Zato što je Ribetina! Fali mi plus 20 godina da budem njenog odjeća. Ima predlog, izbašte se ove te Stanije. Ne, razumem, ovo, samo već je Stanija. Ne, ja sam samo rekla da posle nje je zaista smešno biti sa nekim odavde. Lutka! Mićo, Anita! Lutka! Jedan gram. Milica, Lutka! Oni nešto je vrame da nas tukle. Zorica! Poenta, ne, niste me razumeli. Poenta je u tome što su ovde devojke prelake. Prelake, ovde svako sa svakim može da bude. Tiše! Tako da, jesam, ljubila sam se, bilo mi je lepo. I opet ću se ljubiti. Marko! Dobro, tebi svako koji jeste lepo za Marko. Mićo, da li možeš malo da sedneš? Okej. Ajde, prvo Ivan pa ti. Izvoli, Ivane. E, ajde samo da se manete spaće sobe. Ajde, idite na mesto. Sad ću da zaključam ovo. Evo, upravo to ću kažem. Kako se to zove? Da. Friends with benefits. Da neki naučnik da to nam objasni. Dobro reče, Ivana, za drugari! Dobro reče, za drugari, šta jedna sisa uradi, ovo nema nigde. Anita, da si... Za obe, mesto. Da, za obe, onda dve sise, što ne znam, ja Anitu... Ja sam o Aniti pričao jedan jedini put kad sam bio kod čuvenog drveta. To je bilo pre dobrih 25 dana i tada sam rekao da je za mene Anita jedna, sad ne znam da ću se setiti, nije baš bilo uvredljivo, ali nešto tipa provincijalska profuknjača. Nažalost, ja te tako vidim i ja već imam neku sliku u glavi da ne budem previše grub, ali bolje budemo iskreni nego da te sad hvalim, ali ne postoji mogućnost da te hvalim. Ja mislim da s tobom nije bio samo onaj koji je žurio negde. Tako meni to izgleda i da si ti... Evo, sakra se od seksa kako je ušla ovo. Ne, pa polako. Može ovako, s kim god oče. Da, da. Verujte mi. Pa znam, ali neće oni jer vide na što liči. Ovi muškarci baš nisu toliko laki. Nemoj ti sad da... Nemoj ti sad da menjate moje mišljenje. Što nije bilo tako što mi... Dobro da ne brojim ko neće. Evo, neće niko. Evo, Marko Stefanović neće. Bila neće. Drugo što oželjene, ali da neće. Rodni neće. Neće ljudi, žene koje se tako lako daju, ako vadiš sisu da te neko vata, ne znam. Ja ne znam kome sam se dala, sam deka koja mi se sviđa. Pa ne znam, ovakvi muškarci ovde koji ja vidim neće sigurno. Ja bi da se vratim. Ja bi da se vratim. Miljane, svini pričam. Aj, molim te. Šta ti je večeras? Ja bi da se vratim na Milicu i ovo što smo sada komunicirali. Meni više je degutantno što je pričamo o Milici, jer svi joj isto govorimo i to ide iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. Ona devojka ima svoj stav povodom toga. Nije dobar, nakaradan je. Tiše, Franko! Ali ona se drži tog stava. Mikiće, ajde čuti malo! Ona se drži toga,
baš me briga, meni je to... E, sad je rekla malo pre, kako je rekla Zoko, šta smo pričali? Rekla je više od drugarstva. To je više od drugarstva. Ja kažem da, jeste više od drugarstva. Jeste zato što ja sa svojim drugovima nemam takav. Da, pa ja ti onda na to kažem ako da, ali ima jedan problem. Ti to radiš samo sa njim. Ti njega gledaš kao više od drugarstva, a manje od partnera, a on radi sa svima to. I kaže da je drvo. Više ne vidim potrebu da ti ko ovdje govori o meni, i da praviš ove face, sačekaj da završi. Okay. I da sve druge krivi. Kao, kao gledaš ga, on se pravi mutav, kao nije. On je naučio jednu priču u svojoj glavi, to mu super ide, samo kaže, ama toba to nije istina, kak je to ti mi. A ođe se pravi od muve veđe. On se pravi, da, ja to nisam uradio. Ja vidio bar 25 puta čim Ilica malo zapali, on je sa nekom drugom koja god mu priđe. A ova mala gleda, ima retrovizore svuda, samo gleda čim je prilika, samo ovako stane uz njega i on je tu. O Milici više stvarno ne treba trošiti reći. Apsolutno se slažem. Da ti mi govorimo da ti sebe blamiraš, to više nije potrebno. Ona to voli. Mogu samo da dodam nešto, Milano? Ti si toga svesna, ne vidim šta se mi ovdje više akamo, brate Mili, ti sebe kanališ. Ne, ona radi lagano, tako ti vezmanovala do kreveta. Znaš, sačekaj, Zoko, ja sam, evo, sad ću da kažem baš nešto o sebi. Ja sam u svom životu napravio, često to kažu, s konja na magarca, znaš. Mnogo je bitno izdići se iz toga. Vi ste mladi. Kako će da te gledaju muškarci? Ovako će te gledaju kroz ovo. Bar narednih 3 godine. Jok, moj deda će. Jok, moj deda će. Ko što sam maj... Ba ne, dobro, ti sad imaš svoju... Tako će te gledaju. Kao jedno lako deko može da radiš što će, može pored tebe da ima još 3, da ih vaćari. Tebi... Ona samo radi za sebe. Što najgore, sad je došlo iz te zajebancije, došlo je do toga da će stvarno biti duvanska industrija u Srbiji. Daješ cigare na poklon. Ne znam, Ana Spasojević se tu povukla, mada i Ana Spasojević bi... Ne znam, ajde, neću... Meni je Rodi rekao da je Ana Spasojević luda za Markom i dalje. Evo, sad mi rekao Rodi. Evo, Ivane, ne mogu...